sve što je bilo u skladu sa Krivičnim zakonikom ja sam postupila, ali negde tužilaštva, donekle i policija smatraju da ja jesam prekršila zakon u smislu da nisam prijavila. Tako da ne poklapaju se stavovi. Ja jesam prijavila, a oni tumače da to nisam prijavila blagovremeno. Naglasit ću da po članu po kome je nazovi oni gone, član 378, stav 1.9 po Krivičnom zakoniku, osoba koja ima saznanja o počiniocu koji je izvršio krivično delo, ne prijavi slučaj, ona može krivično da se goni. Ja nemam saznanja, odnosno nisam bila očevidac, nisam bila prisutna, da kažem, tokom te situacije, odnosno ispaljenog hica, nego sam naknadno posle 2 nedelje saznala za to i čim sam dobila informaciju ja sam prijavila. Ali za Boga, ne znam zašto me terete. Znači, ja nemam odgovor, a ne mogu ni vama da ga dam. Hvala. I hvala svima vama što ste večeras bili tu skoro 2 sata sa mnom, da mi date podršku i znači mi, jer ovo govori da nisam sama, da imam prijatelji, da imam kolege kojima je stalo do mene, kao Srpkinji. Hvala vam, dragi moji Srbi.